Iskreno, veliki šef je za sve zadrugare priredio nezaboravnu paklenu za drugoviziju, a mi kod takmičara ni ne slati šta ih sve očekuje u studiju na nastupima, a najzanimljivije je to što ne znaju ni koju će pesmu morati da otpevaju u paru. Među prvima su probili led Dejan Dragojević i Nikolo Rozović, koji će nastup otvoriti numerom Zdravka Čolića, a čija je ono zvezda. Oni su bili šokirani prizorom, a bili su prestravljeni kada su morali da gaze na mesto gde se kreću crvi, bube, ali i bradata gama. Stručni žir je pomno pratio njihove reakcije, a Slavica Ćukturaš je bila prva koja je morala da prokomentariše ovo. Pesmu nisu znali, ne bi ni ovako znali da otpevaju. Za mene ovo nije ništa, rekla je Slavica. Ja sam uspela, svaka čast meni. Što se tiče vas, morate biti bolji, rekla je Luna i obratila se Dejanu. Hvala ti puno što si uz mog tatu i što si mu podrška. Imam baš potrebu i tebi i tvoje ženi da Lili to da kaže. Šta vam se desilo? Ovo je nešto mrtvo. Ja mogu da razumem da se devojke plaše, ali za muškarce je to neprihvatljivo. Što se mene tiče, ni reč niste znali, svaka čast, išli ste do kraja, ali probili ste led, rekla je Ljupka. Sve što je sirovo, to ne valja, tako da za ove bube već mi je pala muka. Ja sad kao neko ko se bavi ovim poslom, ne mogu da shvatim da ljudi ne znaju ovu pesmu, ali dobro, možda ni ja ne znam nešto što vi znate, rekla je Nadežda.